Ne grni ono na jadnu hrstu. Uzme ono kost, tu se vidi malo. A gdje je kost? I sad sam ja vlast, on je tam. Gdje? Hajde digni. Ajmo. I digni to tamo i ubaci kocku. Treba sve na grst na jednu hrstu. Što je zapalio vat? Ja, Ivan. Dobro, ne ti zapalit kuću. Inače, vama to ide od ruke. Ljubav i Rolanda. Ne zima je gore. A koliki je dim? Kako je malo vatra dim, to... Evo je sad cijelo telo smije. Janja provrćala, no. A te... Ljevac snima. Kako je samo fascinirajuća. A vidim nam što izgodi kako je bijelo. Ili što je puj plaći možda. Uđe ti oni deki pali. Kaj se da ne ulo? Udasno ti sve. Šta pali? I nek smrdi na dim. Ble. Sjećaš kad si u Gorinčanima za falu nosu jebote vas. Kako si u Gorinčan? Nula je rekao. Ono tam, hajde grni. Evo, to si rekla. Zašto je drvo je? Tako se prvo. I mislim da sad neće izgor. Ali ti imaš na zemlji? Dajem sam ti. Likom. Nemoj razgrnit, nagrni. Ne razgrćat, nagrćat. Ne. Ostalo ti još. Ostalo još. Aha, da koliko. Aj ovo. E tamo. Upali se čovjek jebo. Gledaj dima. Ti znaš ti. Niče na stolica. On sve se dođe prijatelj tako. Valja ona sva drva tam zapali. Gdje ne grni ono tamo, da. A kako se mi brzo da čudan zvuk? Gdje ne grni? Da, Anđela, grm kad kaže ač. A ti uđe. Ne, toliko sam ih patio. Ali se zna, bod za sebe, jo. Popusta. Kako smo čiste patke. Jes. Prave. A vi sad je, da dođi vam. Da si imali patke. Gdje malo mjesta lake ubaci. Ljubav i Rolanda. Gdje ne grni ono. E, nimaš tamo, tamo. Aha, malo da popustim. Možeš. I kako ima fine tačke. Samo da gleda. Jesu da ti stavio nešto? Ano. A šta je to? Ništa. Šta se trebalo znači, ali ono? Šta je ovo? Ne ujeda, Hamlja, približi. Šalim se, ujeda. Šta malo oprži. Ja. Nemoj razgrćat, nagrći.
im se vidi god. Daki put do sve, do Već sam 5 minuta i gori vatra. to samo. Evo. Vidi ima lijepo. A više smo radilo od neba, sve zadivno. Uiii. Sad ovog dima nastaje kiš. A neću ja kišu, to je tako bez veze. Ne, možete mi sništi. Kako je samo ružan zvuk. Baš šišti. Šišti, šušti, šišti. Ne. To je malo lijepo. Sada ću ovo zaustaviti. Ajde, sve, dajte nam intervju kako ste zapalili vatru. I pojati. Bravo. Da. Napisat ću knjigu o vama. O tome kako ste zapalili vatru vani, a Boga mi u kući na tebi. Hamdija, pričajte nama. Ti gas, ovo je mok. A? Ovim ti mu gas, mok. Hamdija, ispričajte nam kako ste zapalili vatru u kući na tebi. Sve normalno. Joj, spas, dođi, samo. Jel? A? Dođi. Kako je zapalio vatru u kući na tebi?